ação dos coimas. Cara, esse foi. A prije svega htio bih da se zahvalim kako klubu u Crvenoj zvezdi, navijačima, ljudima svi koji su došli ovdje, znači u velikom broju, nadam se, nisam još izašao na teren dole da vidim koliko ih ima, ali nadam se da ih ima dosta. Zaista ovo je jedan, kako da kažem, u meni je neka bura emocija. Bura emocija, tako da samo, evo, želio bi se, znači, u ime porodice naše da se zahvalim svima za sve ovo što su uradili i klub, i, kao što sam rekao, navijači, i svi ovi ljudi koji su došli da kažem, odaju posljednju počast mome bratu. Zaista, ne znam šta bi više rekao. Znači, vratili su nas u ono njegovo dečačko doba, da kažem, mladalačko doba. I vidio sam i dres Zvezde, vidio sam i dres Vojvodine, zaista jedan divan, predivan gest, jedno veliko iznenađenje za nas. Jako je bitno, pogotovo znam kroz šta ti ljudi sve prolaze, mi smo prošli kroz sve to i jako je bitno da se prikupi što više sredstava za svu bolesnu decu, znači za sve bolesne ljude koji boluju od takvih teških bolesti. Evo, ja bih ovom prilikom apelovao na sve mlade ljude koji su zdravi, koji mogu da se upišu, da budu donori matičnih ćelija u registar, da pomognemo svima njima. Zaista im je pomoć preko potrebna. To nije ništa za nas, znači bukvalno dva uboda igle i nekoliko sati se provede tamo. Ništa ne boli, ništa nije strašno, a možemo mnogo da pomognemo ljudima. Sudbina je umešala prste kroz nekako, čitavu njegovu karijeru se ta sudbina nekako meša, tako da evo i danas, tako da jeste, kao da posmatra od gore, zaista. Pa znači mnogo, kao što ste vidjeli, pre otprilike desetak dana bila je organizirana utakmica u Rimu, gde su isto tako igrom sudbine dva kluba njegova, znači Bolonja gde je bio trener i Lazio gde je postigao najveće rezultate u Italiji, isto se, kako se zove, oprostri na jedan predivan način. Nadam se da će tako i danas biti. Svakako, kao i svaki navijač koji je bio na stadionu ovog trenutka, znači vratilo su nam se sećanje i uspomene na Sinišu i baš smo tužni. Znači, Siniša je zaslužio kao veliki fudbaler Crvene zvezde, veliki čovek, i mislim da je Crvena zvezda ovim gestom napravila pravi potez. Pre svega kao čoveka, kao dobrog prijatelja, uvek vedrog, nasmijanog, raspoloženog, ostaće mi u tokom sećanja. Pošteno ti kažem, za mene je ovo i dalje teško, mnogo, malo pre sam ti rekao u našem razgovoru, mnogo emotivno ovo preživljavam, evo sad se ježi dok pričam, mi i ja smo drugovi, ok, on je Stangom kum i to, mi smo svi družili, ja vam smo imali normalno i Tanjga i još neki momci uz nas, imali smo toliko neke stvari koje smo zajedno proživjeli, zajedno radili, zajedno prošli i dobre i loše stvari, više lepe nego ružne, i stvarno mi je mnogo teško ovo što je danas bilo ovde na stadionu,
jeste jedan lep oproštaj, ali ja mislim Miha, od Mihe ne možemo se oprostimo nikada, zato što on će uvek biti s nama u našim srcima, pogotovo eto, u mom srcu će uvek biti, zato što, eto, rekao sam to, smo proživjeli svašta, bili smo mladi, ludi, ali to je ispalo tako kako je ispalo, super, drago mi što smo sinovi došli i malo mi je još teško, ali okej, eto, toliko. Jeste, pa navijači su uvek bili i sad uz Crvenu zvezdu i mi kad smo bili, jedan lep ispraćaj, kako da kažem, stavili su ga na svoje mesto, pijedestal svoj su ga stavili i to će tako biti zauvek. Tu smo da podržimo sinove, njegove familiju i sve. Crvena zvezda će biti uz njih, kao i mi, njegovi sva igrači, tu da uradimo sve što možemo, ako bude trebalo nešto bilo što. Kad je došao Crvena zvezda, ovo drugarstvo, naše prijateljstvo i to sve što je bilo, ali kad je došao Crvenu zvezdu, od prvog dana smo počeli da se družimo. On je tad imao 21 godinu i on je tražio, mnogo je voleo život, takav je, znači bio je pun života, pun svega i izašli smo, imao je dugačku kosu, normalno, ja sam onda imao nešto dužu kosu, i popio je malo bio, toliko je bio smešan, toliko je bio radosan, toliko je bio srećan, onako rumen, sa onom kosom, lud, zdrav, pun života, to je meni u glavi ta slika tog života koji on ima u sebi i želje za životom i uspehom. E, to je moja slika prema njemu. I uvek si ti tu, ispred nas i iznad nas. Nikad bliže našem Bogu i dalje blizu naše crvene zvezde. Čuvaj je sa tih nebeskih visina, a mi ćemo negovati uspomene sa ove zemlje i trave po kojoj si hodio i plesao. Neka ti ta igra podari večni mir. Tvoja zvezda uvek sija, dragi naš Siniša. Pa eto, mi smo uradili bar nešto što imamo obavezu prema Mihi, da njegova deca vide i osete koliko zvezda i zvezdini navijači i u Srbiji vole Mihu, kao što su Italijani pokazali koliko on ima značio. Ja sam tu malo i blizak sa malim Mihinim ovim srednjim. Jedno kroz šalu sam mu jednom rekao, ali mora da znaš srpski, tvoja obaveza, imaš jednu obavezu prema ocu. Tata je oženio Italijanku, a sad ti treba da ženi srpki. I on je na to pozitivno rekao o našim ljudima, o našim mlađim svetu. Pa vidite kakav je slučajnost. Taj dres sa brojem 11 mi od naredne godine izbacamo ga, tako i ovo je jedna, bar na neki period. Ja sam nosio 11, Miha je posle mene nosio 11-icu i pre nas je nosio Džaja i sve veliki igrači u Zvezdi su nosili taj dres sa brojem 11 i sve to ima težinu. A ova danas, ovo što se danas dešavalo, imalo jednu plus jednu specifičnu situaciju, da smo izgubili druga prijatelja, igrača koji je osvojio sve što je moguće u sportu i ovde i van naše zemlje i nosio i ombra 11, tako da je jedna ogromna težina i šta da vam kažem, eto. Mnogo znači, sve u životu na kraju ti ostaje onoliko koliko te ljudi pamte, koliko si ostavio za sobom. Možda i imaš, ne znam šta, i da si bogat ili siromašan, onoliko koliko te ljudi pamte, koliko te generacije posle tebe pamte, to je tvoja težina i to je ono što si u životu napravio. Sve ovo drugo dođe i prođe. Ali vidite sami koliko i navijači vole Siniša, i kad sam otišli ispred da pozdravimo navijače Zvezde, koliko su oni to onako emotivno i skandirali, navijali, skandirali Sinišino ime, tako da sve pokazalo dole. Možda je vreme malo bilo specifično, nezgodno, ali očekivali smo da bude i pun stadion, da je bilo bolje vreme. Postaje jedno pravi profesionalac, sportista, pobednik, dobar otac, drug, odan drug, i retko ćemo imati takvu jednu ličnost da sve pozitivno u sebi sadrži on, kao što je on imao. Zdravimo porodicu Mihajlović.
dobro, mislim da svako ko je došao na ovaj stadion, došao s nekom emocijom. Po ovom vremenu, mislim, svi ovi koji su došli, verovatno su bili veliki poštovaoci Siniše Mihajlovića, normalno i navijači Zvezde i Vojvodine, oba tima. Za mene normalno da je bilo sigurno nije lako i sigurno mnogo teško. Zbog svih naših provedenih i treninga i noći i pričanja i kumstva i da ne nabrajam šta je to sve bilo za sva ova vremena koliko smo se družili, družili smo se preko skoro 40 godina. Tako da ja još uvijek nisam ni svestan da neke stvari su takve kakve jesu. Ali pošto izbjegavam inače da dajem intervjue, a imao sam 101 priliku, jer mi je jako teško da pričam o tome, bit ću samo kratak, moram da kažem da Zvezda je i Vojvodina koja je učestvovala u ovom današnjem spektaklu i programu, su učinili što u datom trenutku može da se učini za njega kao igrača, kao ličnost, kao personu. Hvala im na tome. On je tu uvijek, će biti za nas. Šta da kažem? To je sve što mogu da kažem u ovom trenutku, verujte mi.